Poštovani pratioci ovog kanala, sada je u toku naravno zadruga i gost je u studiju Ša. Nenad Aleksić Ša, za kog sam pričala da ništa od veze sa njim i Tarom neće biti i da to nije sreća i ljubav za navek kako je mislio da će biti. Vratio se, kaže sebi. Mjesec kvadrat Venera kod Ša je odradila svoje. Da se pomirio ili nije, nisam u toku, ne pratim njegovu muziku. Eto, samo što sam nešto ispratila kroz astrologiju i dešavanje kroz zadrugu. Isto tu kvadraturu Mjesec i Venere ima ideja. I onda tu je isto velika šansa za razvod od Dalile. To je aspekt razvoda. Mnogi su možda koji se bave s logijom čitali, naravno da imaju neki određeni dispozitori i aspekti koji vraćaju i mogu nešto da promene, ali mjesec kvadrat Venera kad tad mora doći u situaciju da se suoči sa razvodom. I ovdje, bez obzira na gajenje nade što govore svi da će se vrati, da bi se vratila Dalila njemu i da bi bilo dobro da se okrene prema drugim devojkama, što bi to povuklo negdje ljubomoru Dalilinu, pošto je jako posesivna ljubav, ona sam je rekao i Dejan, što smatram da bi bilo okej. Okay. Da on tu otpočne priču neku, dobro, nije se još uvijek pojavila ženska osoba koja ga baš zanima i treba njemu naravno vremena da se prvo od ovog šoka otrezni, da dođe sebi, da se presabere, oduzme. I naravno, Dalila je punom parom u svojoj priči, ne osvrće se previše, osvrne se po neki put kada se osjeti nesigurno izboru svoje nove ljubavi, mislim pod znakom navoda, ja ću uvijek reći, jer ja njih ne vidim, kao što nisam vidjela Ša i Taru u nekoj većoj priči, jedino ako ne grešim stvarno, evo, to je neko moj osjećaj od početka, ja ne želim da ga menjam. Sada, da li bi je i Dejan oprostio? Dejan može da bude vrlo, vrlo tolerantan negdje, ali mislim da postoji ona granica kada njemu sve to može da se sahrani, emocije. Ljubav, sad je sve to suviše rano da bi on tako doneo odluku i mislim da će mu biti teško, koliko mu je teško sad da se suoči, još će mu teže biti da je vrati u potpunosti. Ako bi baš došla i da klekne i da moli, da kleči moli, što rekla na pesma, da bi je Dejan oprostio. Priča se da će ući njen, taj bivši verenik Mladen Vuletić, ja nisam nikad stvarno parove gledala, nešto sam malo pročitala iz novina, podelila, on govori da je tamo u parovima kada su bili prve godine braka sa njom negdje imao i poljubce i sve to, da je ona njega varala. Sad koliko je to istina, novi ne pišu koje šta, da je onda ona prebacio na njega da se dopisivao sa iPhone-kom i ono što kaže, nalaziti sad razloge kako da prebacimo krivicu na druge, napad je najbolja odbrana, klasika. Tako da, mislim da doći će ovaj brak do razvoda, definitivno, i da Dejanu treba samo da svari sve to, da bi mogao da deluje nadalje, da mu je teško, da sručilo mu se, mnogo je sladak dečko, stvarno, nekako, mislim da je malo, dosta maže razmažen od strane svoje majke, pa ga pogađala svaka sitnica ako njemu ne bi poklonili pažnju, što zamera svoje majci i porodici. Mislim da je možda mažen i pažen dečko, pažen. I ne mislim da je on tako, ne znam kako loše,
prošao u svojoj porodici, nego je preosetljiv s obzirom da ima mesec u ribama, škorpija vodeni znak, bik gde je ona ljubomorno ga je držala za sebe, makoliko ga je gurala na neke momente da se okrene porodici, neobično, ali opet negde je odgovaralo da bude uz nju. I tada i sam je rekao da je ona zamenila njegovu majku, baš kako sam pričala kada je se odcepio i kada ga je pogađalo to nešto od ranije, ali majka je bili skeptik verovatno i osetila neke stvari, kao što svaka majka nekad zna da oseti, neka se i prevari, ali ovaj malo intuitivnija verovatno, već se predosetila kako može da bude ishod te veze, s obzirom da je Dejan samo ima 21 godinu kada se venčao sa Delilom. I onda je sve to još rovito i sigurno da, ono što kažu, posle tih silnih suza i svega, Dejan će nastaviti mnogo jače da se bori, to je neki moj utisak, i ne verujem da će mu biti mnogo teže. Čak sam rekla da će on pre da prebrodi čak i od Dalile. Dalilo je sad ponela ta neka priča, zavrtela je priču, bitna je Venera u lavu. Sad se s Filipom je zanimljivo. Kaže da nikad nije bila zaljubljena, strast. To je zanos tog nekog prostora. Ja mislim da njoj odgovara sad ova popularnost, što se sve vrti oko nje. I onda dodatno ta priča. Onda mislim da još u tešnjoj zadruzi mogla tako nešto urediti, ali imala hrabrosti. Onda, umeđu vremenu se desila Lunina i Markova veza, svi su vidjeli koliko se tu naš i ljubav, i porodica, i deca, i posao, sve zajedno, koliko su popularni. To je jedna par od zadrugara, pa Nadežda i Toma, bez obzira na sve frke uke. Onda možda je i posaklo što je hrabrost Kristijanova kada je se zaljubio Kristinu, kada je odjednom presudio i od one odluku da sa njom nastavi da živi život, pa onda Stefan i Jovana, i to je nju negdje još postaklo da ohrabri na ono neko njeno nezadovoljstvo što se nije osjetila svojom u tom braku onako kako je želela, da i ona u ovoj zadruzi bude ta hrabra žena koja se bori za sebe, za svoju ambiciju i za nešto što ona voli. Neko kaže, ona nije ambiciozna, ali možda je ambiciozna u smislu popularnosti i tog budite šta nju zanima. Ne da ide da radi u fabrici ili ne znam kojim nekim poslovima da se bavi. Ona više voli tu medijsku pažnju i sve to što nosi mediji, a tamo otud nije mogla delovati u toj meri, mogla je kroz kanal, ali nisu nešto bili maštoviti sem običajnih životnih tema, a za ovo treba, ona to verovatno nije ni dovoljno, kad čovjek ne da ceni taj ni svoj kanal, onda ne može ni da pridobije u pravom smislu tu neku povratnu informaciju. Nisu voljeli ti fanovi iz tih parova i već televizije, ali nije možda shvatila to dovoljno ispunjenjem sebe, ali je ovo dodatno ispunjenje, voli Beograd, Jupiter u vagi, da ne objašnjam astrološki sve šta i kako, ali Dejan sigurno da će nešto se dogoditi, neki prelomni trenutak, sad ne znam koja ženska, vidjet ćemo ko će sve ući, šta može da se odjednom prelomi u njegovoj glavi, bilo bi dobro da ona stavi sebe na test, mada ona ljubomorna, ona bi da je bude sa nekim, mada da ja ne bude ni sa kim, to nije baš dobro. Tako da nije fer ni korektno, mislim. Ja mogu da radim sve, a ti ne možeš. To bi bio, onda bi je stalo odlačilo pažnju i pogled šta radi Deja. To bi tek bio onda reality, u pravom smislu reći. Treba je da neku gubace zanimljivog otprilike, kako su uvek znali da nekako pogode sličnost parova, da ubace Dejanu neku žensku koja bi mogla da mu se dopadne, pa da vidimo kako će Dalila da reaguje. Da li će da
Da li je tad to ta ljubav ili ova što je sad vrti, što je zavrtela priču, što je odnela pamet na neku drugu stranu obale, pa ne može da dokući pravu srazmeru svega onog što su prošli i ovo što tek je predstoji. A za sad je to veoma... Ovo što su sad sa carem prošle, to je mali period da bi se moglo govoriti o nekoj velikoj ljubavi i strasti. Stoga vidjet ćemo. Idemo pratiti. Naravno, ostaće Dalila sigurno. Vanja mislim da će ispasti. Tako da, to je to. Svako dobro.